Oprala sam 3 patliđana i prvo što ću raditi, iseći ću ovako patliđan i tako odradite sve patliđane. Evo ovako. Isekla sam patliđane i sada će mi trebati 2 slamčice koje ću staviti ovako sa strane. I sada ću iseći patliđan, ali nećemo seći do kraja. I evo isečeni patliđan treba da izgleda ovako. I tako ćemo odraditi sve patliđane. Isekla sam patliđane i sada ćemo ih posoliti ovako između. Razdvojite i lepo posolite, da patliđan pusti svoj sok. I tako ćemo odraditi sve patliđane. Ostavit ću patliđane da odstoje 10 minuta, a za to vreme iseckat ću 6 češnja belog luka. I evo nakon 10 minuta stajanja, pogledajte koliko je patliđan pustio svoju vodu i sada ćemo je pokupiti. Ovako između ovih rezova samo prosušite. Pokupit ćemo ovako i odozdo vodu i nastavljamo dalje. I tako ćemo odraditi sve patliđane. Sada ću listiće belog luka stavljati u proreze koje smo zasekli. I ovako pripremljen patliđan stavljam na pleh obložen papirom za pečenje. Napravit ću preliv, treba mi prvo malo maslinovog ulja, bibera po ukusu, origano i malo soli. I promešat ću. I ovako pripremljen preliv sipat ćemo ovdje između gde smo zasekli patliđan i tako uradite sa ostalim patliđanom. Premazat ću odozgo malo sa četkicom i tako odradite sve patliđane. I odnosim sada u rernu da se peče na 200 stepeni 35 minuta. Dok se patliđan peče, iseckat ću jednu manju vezu svežeg peršuna. I u ovu smesu maslinovog ulja dodajem seckani peršun. I promešat ću. I nakon 35 minuta patliđani su pečeni. I na kraju ću ih premazati sa smesom maslinovog ulja i peršuna. I evo poslužila sam današnji ručak, naš patliđan. Pogledajte kako predivno izgleda, a još lepšeg je ukusa. Poslužite uz vama omiljenu salatu i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovdje imam 2 oprane tikvice i prvo ću im iseći krajeve. Ovako, i iseći ću na kolutove.
Kolutovi neka budu ove debljine. I tako ću iseći tikvice. Isekla sam tikvice i sada ću umutiti 3 jaja. Dodat ću malo soli i umutit ću jaja. Umutila sam jaja i pripremila sam speltino brašno i prezle. Začinit ću prezle, dodat ću malo soli. Dodat ću i bibera, kašičicu belog luka u granulama, dodat ću i suvi organski začin, a kako se pravi ostavit ću vam link u komentaru. I sve ću ovo promešati. I evo, pripremila sam sve sastojke i jedan pleh obložen papirom za pečenje. I sada krećem sa pripremom. Tikvicu valjam u speltino brašno. Zatim idemo u jaja. I zatim u prezle sa začinima. I ovako pripremljenu tikvicu stavljam na pleh i ponavljamo postupak. I ovako pripremljene tikvice odnosim u prethodno zagrejanu rernu na 200 stepeni da se peku 30 minuta. I evo, tikvice su gotove i sada ćemo ih poslužiti. I evo, poslužili smo naše današnje tikvice. Izuzetno su lagane i veoma brzo se pripremaju. I izuzetno su ukusne. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo jedan izuzetno lep recept. Idemo! Prvo što ću raditi, iseći ću svo povrće koje nam je potrebno. Prvo ću iseći patličan. Patličan sečemo na deblje kolutove i onda sečemo na polovine, pa na četvrtine. I tako ćemo iseći sav patličan. Kada smo isekli patličan, zatim jednu tikvicu opranu isečemo joj krajeve i nju isečemo isto kao i patličan. Na deblje kolutove, pa na polovine i na četvrtine. I tako sečemo celu tikvicu. Zatim sečemo sveže paprike, jednu zelenu, žutu i crvenu, odsečemo im vrhove. Ako su manje, prepolovite na pola, izvadite seme i ostavite ih ovako, a ako je veća, onda ćemo ih iseći na više delova. Isto odvojimo seme i ovako na četvrtine i njih. Tako ću i ovu zelenu papriku. Nju ću samo na pola. Potom ću 4 sveža paradajza iseći na polovine i na četvrtine. Sada pripremamo smesu, sipat ću 200 g prezli i 150 g parmezana. Sada ću dodati začine, dodajem kašičicu bosiljka, kašičicu origana,
dodajem suvi seckani peršun, soli po ukusu i dodajem bibera. I na kraju dodajem 2 čena belog luka. I kad sam dodala sve začine, na kraju sve to lepo promešam i sjedinem. I sad ovako u ovu smesu uvaljat ćemo povrće. Prvo idemo sa plavim paradajzom. Uvaljamo ga lepo ovako u prezle i u parmezan. I da bi se bolje navatalo, dodajemo pomalo maslinovog ulja i opet sve to promešamo da se lepše uhvati na povrće. I ovako pripremljeni plavi paradajz ređamo u pleh gde smo stavili papir za pečenje. Onda stavljamo seckane paprike, njih isto uvaljamo lepo u prezle, sipamo maslinovo ulje i sve to lepo uvaljamo da se fino smesa navata na njih. I sada i paprike ređemo u pleh pored plavog patliđana. Sada idemo tikvice, njih isto uvaljamo u prezli i parmezan. Svaki put dodajemo malo maslinovog ulja i promešamo. Tikvice ređemo u pleh. I na kraju nam je ostao još paradajz i njega fino uvaljamo u prezle i parmezan. Dodamo malo maslinovog ulja i sve to lepo promešamo. I ovako pripremljen paradajz i njega poređamo u pleh. I sad ovako pripremljeno povrće, još malo ćemo preliti sa maslinovim uljem. Svuda ovako. Pre toga uključite rernu na 200 stepeni da se dobro ugreje i nosimo ovo da se peče povrće 30 minuta. I nosimo sad u rernu 30 minuta. Dok nam se povrće peče, za to vreme pripremit ću sos. Za to nam je potrebno 200 g gustog jogurta. Sada ćemo ga začiniti. Dodajemo soli po ukusu, bibera i dodat ću 1 čen belog luka, usitniti i sve ćemo to promešati i ostaviti u frižider da se ohladi i čekamo da se naše povrće ispeče. I evo, naše povrće je gotovo i sada ćemo ga poslužiti. Evo, poslužili smo naše pečeno povrće, vidjeli ste kako se veoma lako i brzo priprema. Poslužite uz ovaj divan sos, ovako preko povrća, probajte. Izuzetno je ukusno. Ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte,
Prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno pripremite ovo pečeno povrće iz rerne. Prijatno!